da li ste zadovoljni rezultatima borbe protiv korupcije? Pa u nečemu jesam, u nečemu nisam. Zadovoljan sam zbog činjenice da tajkuni ne vladaju Srbijom. Zadovoljan sam zbog činjenice da danas ne možete da imate bilo koju privrednu banku ili agrobanku koju će neki političar da se dogovori sa pojedinim tajkunima i da oni pozovu šefa poslovodnog odbora, izvršnog odbora banke, da odobri 20 miliona bez ikakvog osnova, bez ikakvog kolaterala, na osnovu nepostojećih ličnih menica, da onda 3 miliona ode političaru i sve to ne možete jednostavno lako ni da dokažete, jer vidite da ti procesi traju za svaku od tih banaka, samo nam dođe državi na kraju da platimo 400, 500 ili 600 miliona evra, a oni se pri tome predstavljaju kao uspešni biznismeni. I zato su nam mnogi govorili da ćemo da propadnemo kao zemlja, da ćemo da imamo manji PDV, da ćemo sve drugo da imamo kada oni ne budu vladali Srbijom i kao što vidite to nije tačno. Uspostavili smo zdraviji, normalniji, bolji sistem onako kako to funkcioniše u celom svetu. Ono čime nisam zadovoljan, iako ne smijem o tome mnogo da govorim, uopšte nisam zadovoljan efikasnošću, ne mogu da govorim, dakle, o tužilaštvu i policiji, jedno je samostalni organ, drugo je organ države, dakle, oni rade svoj posao i mnogo je lica za koje postoje optužni predlozi ili optužnice, ali nemamo dovoljno efikasno pravosuđe i zato se radujemo otvaranju poglavlja 23 i 24, jer malo je i prvostepenih, a kamoli pravosnažnih presuda. I to je nešto što šalje lošu poruku javnosti. To je nešto što pokazuje da svaka promjena vlasti u stvari donosi nekome oslobađanje i da nikada više ne odgovara za to. I ponekad me to podsjeća na onaj u svo poštovanje prezumpcije nevinosti, da mi niko na tome ne zameri. Ne znam da li ste gledali onaj mađarski film Music Box. Reč je o, američki film, izvinjavam se, o Mađaru koji je činio zločine i ćerka ga je branila zato što je mislila da mu je sve namešteno, a negde na kraju slučajno otkriva da ipak on činio te zločine nad Jevrejima u Budimpešti. Tako i ovde. Odjednom se čitave medijske mašinerije upregnu u to da dokažu da je država kriva, da niko od njih ništa nije ukrao, da niko od njih ništa nije uradio, a na kraju neće biti baš da je to tako. Dobro, ima i medijska mašinerija koja je suprotna da dokažu da su oni nešto uradili i da su krivi. Pokažite mi to, pošto mi to kažete da je to... Čekajte, nije dobro i nije okej. Pošto mi kažete da je to tako, pokažite mi novine u Srbiji koje su na bilo koji ozbiljan način obrazložile, objasnile i napisale nešto o prvostepenoj presudi Milu Đuraškoviću i Marku Miškoviću. Koji je to medij? Koji je to medij? Evo, ja sam očekivao da mi kažete Pink, Novosti, Politika, Informer. Mogu bi da pričam napamet, pošto ne znam. A ja bih mogao da vam kažem, nisu. Čak ni oni. Ali ima slučajeva krajem prošle godine i početkom ove su se dogodili neki slučajevi koji zaista onako bacaju senku na bukvalno pravosudni ishod borbe protiv korupcije. Pa bih neke konkretne slučajeve i pomenuo. Evo prvo Stanko Subotić-Cane, koji je pravosnažno oslobođen zbog zastarelosti slučaja i nedostatka dokaza. Da li želite da ja komentarišem presude ili nepostupanje suda? A već sam govorio o efikasnosti pravosuđa. Kako ste se osjećali kad ste videli tu presudu? Da li to je bilo sve jedno ili... Isto kao kada sam video i presudu protiv Nenada Čanka. Isto kada sam video i mnoge druge presude. Šta to znači za Čanka? To sve znači. Za ovog Pavla Lešanovića. Dakle, i nemam pravo da dalje komentarišem. Samo mogu kažem da sam se jednako osjećao. Dobro, ali Cane i Čanak jeste bio umešan u fizički incident, ali Cane i Čanak... Dobro, vi mene pitate za nešto što nije, da bi došlo do apsolutne zastarelosti, morale su da prođu desetine godina, a ne dve godine. Desetine godina, dakle. To je sve što mogu da vam kažem. Ja ne smijem dalje da govorim kao predsednik vlade. Kao predsednik stranke, Srpske napredne stranke, možda možete govoriti o slučaju Mihaja Kertesa, koji je takođe pravosnažno oslobođen, takođe zbog zastarelosti slučaja i koji je ušao u SNS. A niste vi, Nikola, dobro pratili taj slučaj? To ste pročitali saopštenje? Ne, nisam, mi smo pisali o tome. To kažem vama zato što ste vi korektan čovek i normalan i razuman čovek. Niste pažljivo pročitali informaciju. To nije imalo veze sa danom učlanjenja u SNS, kako je to jedan polupismeni političar u svom saopštenju tog dana saopštio. To je sve završavano ranije. On je za nešto svoju kaznu odslužio.
On je imao 6 ili 7 različitih optužnih akata. Za nešto je osuđen, za nešto nije osuđen, a za neka manja krivična dela mu je nastupila zastarelost. Ali to je ljudi za dela od pre 30 godina, a neko drugi ih nije završio. Pa pustite vi, da li će nama, nema SNS, to je drugo pitanje, ali nije SNS partija koja bilo kome dozvoljava ili bilo kome zabranjuje ulaz u njeno članstvo. Svako je vlastan da donese odluku želi li da bude član Srpske napredne stranke ili ne. Svako. Svaki punoletni građanin ove zemlje. A da li ćete biti na nekoj funkciji, o tome odlučuju nadležni stranački organi. Mi smo široka narodna stranka i naš je posao da širimo članstvo i da svakome kažemo dobar dan i dobrodošli. A da li će neko biti predsednik vlade, da li će neko biti potpredsednik vlade, predsednik Narodne skupštine, e tu dolazi kadrovska politika i tu dolazi stranački organi da o tome odlučuju. A šta će vam Bogoljub Karić na listi? Odnosno Karićevi ljudi. Nije Bogoljub Karić na listi. Karićevi ljudi, njegova stranka. Nije Bogoljub Karić na listi. Na listi je Dragomir Karić, ako se ne varam, ne znam ko je još. I supruga. Dragomir i Milanka. Jeste. Da li vi imate nešto loše da kažete za njih? Imam da kažem za čoveka koji kontroliše i koji osniva te stranke. Čekajte. Znači vi nemate za te ljude da kažete. Znači oni su okej. Okay. Imate, ja mislim da su Dragomir i Milanka, mislim da je Dragomir vrlo sposoban čovjek, ali on samo kandidat za poslanika i ništa više. I mislim da je korektno i taj posao radio i pomagao državi kad god je bilo potrebno u Turkmenistanu, Kirgistanu, svuda gde smo mogli da dobijemo glasove i oko UNESCO-a i na različite načine i u ekonomskom smislu. Što se tiče Bogoljuba Karića, pošto sam se tih priča naslušao, je li Bogoljub Karić u prethodne 2 godine dok sam bio predsednik vlade možda nečega oslobođen? Je li Bogoljubu Kariću nešto učinjeno? Je li Bogoljubu Kariću nešto pomognuto? Ne, naprotiv. Nastavljeno mu je oduzimanje imovine i ne mešam se u to. A mnogi kažu da je to prilično nepravedno, iako to sam ne kažem. Vi ste lično imali vrlo, vrlo jak izjave. Dakle, ja vas pitam šta imate da mi kažete po tom pitanju. Pustite priče čačijske. Šta imate da mi kažete šta je učinjeno što je njemu išlo u korist? Šta je to što je bilo koji deo izvršne vlasti uradio da mu pomogne? I na kraju, dragi Nikola, vidjet ćete, nema ništa od toga. I ništa se slično nije dogodilo, jer ja ne želim da se u takve stvari upetljavam i da se u takve stvari mešam. Iako mi je čudno da optužnice protiv Bogoljuba Karića ni posle 10 godina, 11, koliko u progonstvu i dalje nema. I ćutim i sedim i gledam šta ću. Ja sam samo predsednik vlade, a ne tužilac. Pretpostavljam što će biti odgovor, ali okej, da li su Karićevi ljudi na listi koju vi predvodite ustupak Tomislavu Nikoliću? Ne, ne pravimo na takav način ustupke, imam korektan odnos sa predsednikom Srbije, ali želim da kažem nešto drugim ljudima, recimo oko novca, pošto sam se naslušao tih priča. Ne Karić, već niko i u ovoj kampanji, jedino mi transparentno imamo novac. Jer ja da vas pitam, odakle ovim drugima novac? Odakle? Pošto svi znate da su im svi računi blokirani, pa ga niste postavili. A znate da mi novac imamo koji smo od države dobili, koji smo štedali. Oni kažu da su to posebni računi koji se otvaraju za izbore. Pustite me, ja vas... Kažem šta kažem. Ja saglasan sam, ja imam pitanje za to. Što i vi, Nikola, imate, znam da ga imate. Samo ne znam što ga drugi ne postavljaju. A to je, ma otkud pare na posebnom računu kad ga nisi imao ni na redovnom? Odakle ti pare? Samo mi reci ko ti je dao, jer ih nisi dobio od države, nemaš ih na redovnom računu. Kažite nam ko vam je dao tolike novce. A ne zaboravite da je jedna stranka izašla sa bilbordima mjesec dana pre nego što je SNS izašla sa bilbordima, ali tako? Odakle novac, a račun vam je, glavni račun vam je u blokadi toliko mjeseci, toliko godina. Ko je dao taj novac? Nama niko nije dao, imamo novac od države. I na taj značajan sumu novca koju smo imali, dodatno smo uzeli manji kredit da bismo mogli da završimo sve svoje obaveze i bez problema ispunimo sve uslove kampanje i nikome ne budemo tužni i vašoj kući platimo sve unapred i svakoj kući platimo unapred. To je ključno pitanje.
SNS-om ne mogu da upravljaju tajkuni i neće, niti bilo ko drugi. A moje pitanje za sve druge, a ko upravlja vama? Odakle vam novac? Samo mi kažete odakle vam novac. Nemojte mi pričate to što smo svi morali da radimo kad smo imali glup zakon, da ono kad skupite 2000 evra pa date po 19.000 dinara građanima svojim članovima da uplaćuju, pa oni tako, pa imate pravo tako da uplatite te 2000 evra. Dok taj zakon nismo promijenili pre dve godine. E sad to nije problem. Kažete mi ko su ljudi koji vam daju pare. Zbog manjka vremena sad moramo dva kratka pitanja. Jedno na ovom tragu, a drugo ne. Preskočit ću razna, ok? Ajde. Subotić, Kertes, Zvonko Veselinović. U martu 2016. Veselinović je pravosnažno oslobođen optužbe da je 30 i nešto kamiona praktično nelegalno prisvojio od jedne banke. Šta ja da radim sa tim? Kako ja vezujem sa tim? Ovo je uvod, ovo je samo jedna rečenica uvoda. Samo naprosto. Za vreme vlasti DS-a s kojim je bio povezivan, Zvonko Veselinović izgradio svoje malo carstvo na severu Kosova. Dobro. Međutim, poslednje godine je razvio svoje poslove, Koridor 11, Kamenolom ili Kamenolomi, Kopaonik. Kako komentarišete da jedan kontroverzni biznismen sa severa Kosova za vreme vlasti SNS-a napravio ili uvećao svoje bogatstvo koje je, kažem, započeo za vreme vlasti DS-a? Pa ima mnogo veće i mnogo bogatije ljude koji su uvećali svoje bogatstvo za vreme vlasti i SNS-a i mnogi drugi. Postoje se pitanje nadležnih organa države. Ja sam Zvonka Veselinovića video jedan put u životu, ili možda još jedan put, ali to je bilo na Kosovu 2008. ili 2009. pre 7 ili 8 godina bio je skup kada su se sukobili Krstimir Pantić i on. Ako se sećate, to je bila javna stvar. Ja sam došao tada u Kosovsku Mitrovicu i Krstimir Pantić kao kandidat SNS-a sukobio se tada sa Zvonkom Veselinovićem. I tu je bio i Bora Pelević tada kao član SNS-a, podsjećam vas. I onda je bilo, ajde Srbi, nemojte se bijete, to je sve. I mislim da je na još jednoj velikoj svadbi u Novom Beogradu pre 6-7 godina bio i on prisutan, iako ga nisam video, dakle, na koje sam ja došao da čestitam. Dakle, nikada se nisam čuo, nikada ga nisam video, nikakve veze sa tim nemam, a takve gluposti sam se naslušao kao o tome da je moj brat kupio franš, da je kupio Novi Pazar, autoput ili put ili ne znam kako se zove preduzeće, i neverovatne gluposti i budalaštine kakve pas maslom progutao ne bi, ali znate, u mržnji su ljudima, iako su oči raširene, vidici suženi. I onda počinju da izmišljaju svašta. Nemam pojma ni zašto. Prvi put sam čuo sad od vas ili sam negde pročitao, ali mi je smetnuo suma. Potpuno mi je bilo, niti znam zašto je bio optužen, niti zašto osuđen. U Srbiji za kamione, a na severu Kosova za neke teže stvari. Niti zašto oslobođen. Niti imam protiv da bilo ko bilo šta radi, niti da neko nešto više radi od nekoga drugog. Važno mi je da svi ispunjavaju uslove iz ugovora. To je za mene važno. Ako imate dokaze o bilo kakvom kriminalu, sasvim sam siguran da će nadležni državni organi da postupaju u skladu sa tim. I poslednje pitanje, poplave. Znači, za potpuno idemo, samo jedno pitanje, da bismo prešli na ekonomiju što pre. Stekao se utisak, naglašavam utisak, nisam stručan za tu materiju, ali u javnosti se stekao utisak, kad bi nam se sad dogodilo onako teške poplave, kao pre dve godine, da bismo opet tako loše prošli. Kako to objasniti? Ne bismo tako loše prošli, ali sasvim sigurno da nam je potrebno još 10 godina da se tako ozbiljno zaštitimo. Evo da prođete sa mnom, da vidite kakve divne nasipe smo izgradili na Južnoj Moravi, na Moravi, pa i na delu Zapadne Morave. Da vidite šta je to što smo sve uradili na Ubu, na reci Ub, dakle ne u samom mestu, dakle u Kolubari, na Savi, mnogo toga promenili, mnogo toga popravili. Mnogo toga uradili na Bugarštici, Likodri, Kržavi, u Krupnju. Mnogo toga popravili i napravili. Da li možete da pobjedite prirodu? Jer moj kontraodgovor vama je, a šta su Amerikanci kreteni pa su imali 3 mrtva pre nekoliko dana i 25 dana bez struje, vode i bez ičega kada su im poplave bile? Jesu Nemci lošije utvrdili svoje obale pa su imali 25 mrtvih u Kelnu i okolini u najbogatijoj nemačkoj pokrajini? Nemojte, ljudi, prirodu ne možete lako da kontrolišete i da nešto garantujete. Da li smo uradili? Mnogo smo uradili. Preko 300 objekata smo novih uradili
Srbija vode su uradile preko 300 novih objekata i oni divno izgledaju. Možete da obiđete, da to sve vidite. I problem je u tome što je nam potrebno još 10 puta toliko. Još 10 puta toliko. A da li je situacija mnogo bolje? Pa mnogo je bolje. I urađeno je 10 puta više nego u prethodnih 20 i 30 godina. Ali je to kod nas postoji ta vrsta, kad vi govorite, poštovani Nikola, o tome, govorite o toj vrsti utiska, jer država je kod nas za sve kriva. Jer utisak je da je Vučić namestio da Zvezda osvoji titulu, kako bi rekli Partizanovi navijači. Utisak je da je Vučić pustio Partizanu da pobedi Zvezdu u polufinalu kupa u košarci, zato što se bliže izbori pa trebaju glasovi iz te strane. To je utisak raznih ljudi. A to nije istina čak da je i njihov utisak. Nego je to takozvani Leibnizov dovoljan razlog da ne nađeš krivca u sebi ili u svojoj igri, već da ga uvek potražiš u nekom drugom. I najlakše je da ga imaš u Vučiću. U bilo čemu kad ne uspeš, kriv mi je Vučić. To je tačno. Za šta god da ne uspeš, kriv mi je Vučić. I ja znam da ste vi svedok toga svakodnevno i na društvenim mrežama i na mnogim drugim mestima. Znate zašto na kraju ipak dobijemo mnogo glasova? Zato što ljudi, kada dođu pa racionalno razmisli, kažu, da vidim, pa pitanje je da li je baš to sve tako, kako mi to obično kažemo. I na kraju krajeva, znaš šta, ipak negde nešto radi. Pa ipak ta Svetska banka kaže da je mnogo bolje. Pa ipak ta MMF kaže da je mnogo bolje, nije pobegao iz zemlje posle mesec dana. Pa ipak neko ode u tu Koceljevu 5 puta, u Krupanj 12 puta. Nikad ni jedan premijer nije otišao u Krupanj i u Koceljevu. Ja sam otišao 17 puta. U Vladičin Han. Pa ipak taj Vladičin Han je bio mrtav. Sad živi grad. Vrvi od života. I to su stvari koje negde ljudi na kraju krajeva sasvim racionalno vide. A što se utiska tiče, pa ja sam, nemojte da vas podsjećam na slučaj Petre Cvijić u kojima ste čak i na vašem portalu, nekad u Blicovom portalu pisali. I na to ne možete više ni da zaplačete ni da se nasmijete. Jer ženu nikada niste videli. A oni vam govore da ste vi rešavali nešto u nekom postupku i sad biste vam pitali, eto, desila se oslobađajuća presuda. I šta kažete? Pa šta da kažem? I šta god da kažem ne valja. I kako god da kažem ne valja. Kao što me pitaju, a što nije podneto protiv Radulovića zbog krađe u BIP-u, u Stevanoviću, otkud ja znam što nije. Zamislite kad bih svaki slučaj morao da znam za svakoga gde je šta ukrao i gde kome nije ukrao i o svemu ja da vodim računa nenadležni organi. Upravo to hoću da te institucije o tome vode računa. A da postoji politička nulta tolerancija prema kriminalu. Ima jedno pitanje koje moram da postavim. Da li je tačno da HPK ima pravo na bonus u slučaju da Kinezi kupe Železaru? I koliki je taj bonus? Pa pod određenim uslovima imaju pravo na bonus, ali da vidimo koliki je bonus, da vidimo da li su sve obaveze svoje ispunili. Da, oni su preuzeli garanciju da će Železara poslovati profit. Da prvo mi vidimo šta je od obaveza ispunjeno, to je naš odnos sa njima, ali to mislim da je mnogo manji problem za bilo koga u Srbiji nego to kakva je budućnost Železara. Rekli ste... Mi ćemo s naše strane poštovati naš ugovor kao što od njih očekujemo da poštuju svoj deo ugovornih obaveza. Ispostavilo se da ste bili u pravu pre 20 meseci kad ste rekli da ćete pre rešiti problem Železara nego vlasničku strukturu politike i novosti. Tako je. Je li ima nešto novo što se tiče toga? Ja bio sam u pravu za to kao što sam bio u pravu, a vi niste bili u pravu da se ne naljutite kada sam govorio o rastu Srbije uprkos merama fiskalne konsolidacije. Bio sam u pravu iako MMF i Svetska banka nisu bili u pravu. Ja sam rekao da će biti između 0,5 i 1 i tačno se tako dogodilo, 0,8 je rast bio u 2015. godini, a oni su govorili da će biti minus 1 do minus 0,5. I danas kada kažu da će biti plus 1,8, ja vam kažem da će biti više od 2 u plusu, a sledeće godine više od 3 u plusu, posebno ukoliko Železara bude radila. Dakle, i to znači da ulazimo, ono što je veoma važno, da ulazimo u period dinamičnog rasta i da ćemo imati godinu za godinu sve dinamičniji rast i na stabilnim temeljima, i to je ono što je Svetska banka rekla, na stabilnijim temeljama i osnovama nego mnoge zemlje u regionu koje su u prethodnim godinama imala veći rast. Sad ja moram vas da ne zamerite, da se podsjetim na taj naš razgovor poslednji pre 20 meseci. Tad ste rekli da ćemo samo zbog poplava imati pad bruto domaćeg proizvoda od oko 0,4, a već u sledećoj godini rast od 1,5 najmanje. Imali smo, nažalost, pad od 1,8 i rast u pola. Ali ja sam tada, podsjetit ću vas, rekao da će nam samo poplave uticati na to toliko. A ne zaboravite da smo imali tada i problema velike sa poljoprivredom, što nam je bilo dodatnih 0,7-0,8, kao što i ovo nije bilo 0,4, već 0,7-0,8. Ali i druge naše strukturni problemi su nas doveli od pada od 1,8.
Definitivno jeste uspeh, fiskalna konsolidacija, ali nemam potrebe da vas tapšem po ramenu, zaista je. Lepo je kada to vi priznate, hvala na tome. Definitivno, ja gledam, bili su deficiti veći od 200 milijardi dinara, to je sada, ja se nadam, istorija, ali ono što negde se ne slažemo jeste zadovoljstvo sa tim ostvarenim. Vi tvrdite da je Srbija tigar na Balkanu, nažalost, mi smo pokazali... Ne, ja nisam rekao da smo tigar na Balkanu. Ja sam rekao da možemo da budemo tigar na Balkanu ukoliko sve provedemo u delo. I to sam govorio u svom uvodniku za jedan kineski časopis kada sam išao u posetu Narodnoj Republici Kini. Zar to niste rekli i na Davosu? Tako su preneli neke... I za uvodnik Davosu. Nisam to rekao, već sam i za uvodnik Davosu, objašnjavajući to posle posete Narodnoj Republici Kini. Dakle, sa tim sam vezao upravo. O čemu se radi? Dakle, ja mislim da Srbija rešava pitanje svog deficita. Nama je predviđeno da imamo 122 milijarde deficita ove godine. Ja vam sad kažem, i to je dogovoreni dobar deficit sa MMF-om i sa svim ostalim našim kreditorima, dakle, bit će svakako manje od 80 milijardi. To je, dakle, ogroman uspeh. Za trećinu će na kraju godine biti manje. Istovremeno... Uprkos tome što će u drugom delu nastati malo veće obaveze zbog isplate otpremnina, ako se... Ali nemojte da zaboravite da smo u prvom delu mi ćemo imali velike obaveze prema isplati kamata. Da smo mi isplatili najveće kamate u februaru i martu. Mi smo najteže kamate i najteže obaveze po 21-22 milijarde imali u februaru i martu, što neće biti slučaj ni u aprilu, niti recimo u novembru, niti u nekim drugim mesecima. Prosto samo da i to ljudi imaju u vidu. Nećemo imati problema sa tim. Mislim da ono gde sada imamo problema, jer smo konačno naučili da radimo i da trošimo CAPEX, dakle za kapitalne investicije, novac. Konačno smo naučili to da trošimo. Više nas ništa ne zadržava i to je ono što je pohvala i Svetska banka. Problem je što nam je sad tu malo novca. Što bismo sad više novca za infrastrukturne projekte. I sad treba da nađemo načina kako da taj novac generišemo i gde da ga pronađemo. Ali ja mislim da niko ne bi imao ništa protiv da je minus u državnoj kasi veći, a samo da ide u investiciju. Nažalost, do sad nije išao. Saglasan sam, ali imamo problem mi. Imamo problem zato što moramo da plaćamo veće kamate u budućnosti i to nam sve ide u deficit. Kako god vi da kažete, mi sve što preuzmemo, 300 miliona za azerbejdžanski put, mi to sad počinjemo da plaćamo. I sad plaćamo, a sve nam ide u deficit. I nema više ispod crte ništa. Nema da nešto možemo da sakrijemo. Nema toga više, kao što znate. I sve ide u deficit. Tačno je da je to bolji deficit nego ovaj drugi deficit, ali i dalje deficit koji nam kreira gubitak i rast javnog duga u budućnosti. Kako sam se ja odmah uzbudio čim smo krenuli da pričamo u ekonomiji? To sam i čekao. Svojevremeno ste angažovali bivšeg predsednika MMF-a Dominika Štroskana sa namerom da se restrukturiraju dugovi Srbije. Postojale su određene ideje i on je određene planove i ideje dostavio, ali nismo mi to mogli i to bi... Da smo to uradili preko različitih privatnih fondova, onda znate kakva je Srbija, onda bismo bili optuženi da smo ne znam šta radili, iako je to možda bila sasvim sigurno bila dobra ideja. Ali zašto dolarski deo duga nije promenjen međuvremenu kad se nastupio? Zato što smo nešto drugo pametno uradili. Zato što smo novac koji smo dobili od Arapa u stvari koristili kao hedž, kao što znate. Ali će i taj novac doći nam? Saglasan sam, zato ćemo, pošto ne mislimo još dugo da javni dug raste, još jedan put ćemo da dobijemo, nadam se, od naših prijatelja, a to ćemo opet da koristimo, neću da govorim o sumi. Dakle, nadam se u budućnosti i da nam to bude bukvalno sve. I da posle toga idemo u smanjenje javnog duga kada dođemo do tih 79%, kao što smo govorili u odnosu na BDP. Dakle, od tog trenutka idemo na smanjenje. A da taj deo koji uzmemo u dolarima opet koristimo kao hedge. Da li je možda jedan od razloga zašto to nije urađeno, možda i lobiranje ljudi kojima smo dužni u dolarima, odnosno tih velikih finansijskih institucija? Pa nije, ali mi smo imali probleme, kao što vi znate, i neću da sad govorim o tome. Vi znate, finansijski investitori, to su vrlo komplikovani odnosi i kad oni krenu, donesu odluku, se povlače iz Istočne Evrope, Grčke, Ukrajine, njima Rusija, Ukrajina, Poljska, Grčka, sve im je isto i tako krene Franklin Templeton, pa vam to pravi pritisak na valutu, i sa Deutsche Bankom kada oni donesu odluku i tako dalje. Vi znate da te probleme imate, zato morate da imate dovoljno snažnu i centralnu banku koja je bila dovoljno snažna, ali i vladu Srbije koja svojim merama tome može se suprotstaviti. Jeste inicijalni zločin, napravila vlada Mirka Cvetković. Ali ovo mi će znamo samo nas dvojice i još pet ljudi održivo, niko više ne interesuje. Pa meni je žao zbog toga, zato što čini se da tu smo mogli uštedimo nekoliko stotina miliona evra upravo za ove investicije.
Vladimirka Cvetkovića jeste udvostručila javni dug, ali neka računica koju sam radio sinoć govori da se on zaduživao tempom od 4,8 miliona evra na dan. Vlada premijera Dačića se zaduživala više od 8 miliona. A nije tačno. A samo da znate zašto nije tačno. Ja sam mnogo manje, ali ni to nije realno. 6,3. Mnogo manje. Mnogo manje od toga. Mnogo manje od toga. Mnogo manje od svega toga. Sad ću da vam objasnim zašto. Zato što vi posmatrate i kažete vlada premijera Dačića je kriva ili Vučića zbog toga što mi isplaćujemo mnogo veće obaveze. I to ne čekajte, to ne može, prvo to ne može da dođe pod isto. Vi ste imali povećanje javnog duga od 26% do 64% zaključno sa 2012. Ali vi računate da je kriv Dačić ili Dinkić zbog uzetih 3,5 milijarde u septembru mesecu, a vlada formirana u avgustu. A prazna, pusta kasa, morate da servisirate sve. Pa to je trebalo da uračunate vladi, ne Mirka Cvetkovića samo, nego Demokratskoj stranci i svima koji su za to bili. E kada to izbacite, onda vam dođe do potpuno druge situacije. Ali i nevezano za to, vi posle toga morate da izmirujete sve obaveze. Vi posle toga ste nasledili, kao što znate, obaveze isplata penzija, plata, sve druge kamatne stope koje morate da plaćate, koje ne možete da zaustavite. Potrebne su godine da zaustavite i tek sada smo deficit, rast deficita zaustavili, oborili ga sa 6,6 na 3,5, sad ćemo da ga oborimo ispod 3% ispod nivoa Maastrichta i kao što znate tu nam nije problem vlada Srbije, već lokalne samouprave, jer nam konsolidovana država pravi problem. Dakle, na dobrom smo putu, to kaže i MMF i Svetska banka, krajem 2017. više nema rasta javnog duga, uz pojačani rast BDP-a, nadam se možda i koji mesec ranije, idemo da spuštamo javni dug. Ali je, dakle, inicijalni zločin ekonomski je taj koji, kao što znate, je najgori, jer ne možete lokomotivu koja juri u ambis da stanete, da zaustavite i da sa 100 ruku kažete, e, sad ćemo da je pomeramo na gore. I da onda kažete, ej, pa ona vas je povukla još 100 metara dole. Pa naravno da nas je povukla, ne još 100 metara, još 100 kilometara dole. Da li ste zadovoljni time što je Srbija prošle godine imala rast, da je spori rast u Srbiji imala samo 23 od 184 zemlje? Koje kako da ne budemo zadovoljni kad smo imali mere fiskalne konsolidacije, očekivan je minus 1, a imali smo veći rast od Italije, imali smo veći rast od mnogih zemalja Evropske unije, ne mnogo manje od Švajcarske. Dakle, ali pričate ovde, nije to jedino merilo ekonomije, kao što vi dobro znate. Dakle, ali mi smo imali mere fiskalne konsolidacije i bilo je čudo da u okviru mera fiskalne konsolidacije smanjenja potrošnje. Dakle, mi smo izvozom i investicijama popravili naš rast. I to je ono što Svetska banka kaže, za razliku od drugih koji su povećali javnu potrošnju u regionu. Srbija to nije radila, ona je smanjivala javnu potrošnju, ali je povećanim izvozom i investicijama omogućila da ima rast. I zato je naš rast najstabilniji u godinama koji dolazi i zato je Srbija na dobrom putu. I to vi odlično znate. Ako neko drugi ne zna, to vi odlično znate. Zato je to mnogo stabilnije nego mnogim drugim zemljama kojima se rast zasniva na jednom autoputu u jednoj zemlji i kojima se rast zasniva na kućama koje se grade doznakama iz inostranstva, a ne na rastu industrije i ne na rastu investicije. Imali ste hrabrosti, povučite najnepopularniji potez, smanjite plate i penzije. Tako je. Zašto niste sredili stanje u javnim preduzećima? Još uvek. Zato što je veoma teško, stanje je bolje nego što je bilo, kao što znate, a stanje i dalje nije dovoljno dobro i tu ste u pravu zato što nisam imao dovoljno snage. Dalje samo stvar... To je stvar dovoljno snage. Samo dovoljno snage. To nema veze sa partijama i bilo čim drugim. To je pitanje samo dovoljno snage. Jer ja ću da vas pitam, hoćete li vi, kontra pitanje imam, hoćete li u sve kritike i u sve drugo, da kad krene štrajk u Kolubari, ili kad krene štrajk negde drugo, da kažete ovo je neopravdan štrajk, podrška Vučiću za to? Slažem se. Ja nemam protiv toga ništa. Ja znam da vi nemate protiv toga ništa, ali bi svi drugi rekli, evo su ih... I to znam. A i to znate. Hvala na tome. E, zato nisam imao snage. Ali ta stvar mora da se uradi. Ja te ljude volim i poštujem, ali za to nisam imao dovoljno snage. A recite mi... Kao i za privatizaciju sportskih klubova. A mislim da je to veoma važno. Nastavak intervjua pročitajte u novom izdanju magazina NIN.